Sljedeći predmet, narod protiv lopova i žaca. Lopovi i žace su napravili pakt i tako zauvek zaustavili međusobni rat. Jedni se stražare, dok drugi šibicare i odmah im mnoga naroda oduzimaju pare. Od Sobradog gusara do sudije treda, od šaraga sve do prvog reda. Svi su vezani u ovo prsino kolo i nijedan od njih ne nastupa solo. Svi su vezani. U filmovima uvek pobeđuju žace, a u stvarnom životu lopovi su face. Mnogi u njima prepoznaju idole, brdo i čaka i love bez čimalo škole. Žaca je sirov, žaca je sila, lopovima mozga i nada sve stila. Lopov na kraju svoje igre sledećem lopovu predaje žaca.